Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedan klub šampiona. Naš večerašnji gost je olimpijski šampion i vicešampion, trostruki svetski šampion, osvajač dva svetska srebra i jedne bronze. Od najsjajnijih odličija ima jedno sa mediteranskih igara. Bio član najčuvenije jugoslovenske kanu posade svih vremena, Nišović Ljubek. 1984. je proglašen za najboljeg sportistu Jugoslavije, a tri godine kasnije dobija i sedmojulsku nagradu Srbije kao jedan od najmlađih laureata ovog laskavog priznanja. Danas, u svojstvu predsjednika Kajakaškog saveza Srbije, svoje bogato iskustvo prenosi mladima. Naš i vaš večerašnji šampion, Mirko Nišović. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Moram da kažem da ste jedan od najzaslužnijih što se kanu prosto obožavao u Jugoslaviji 80-ih godina. I još jednom hvala vam zbog toga. Hvala što ćemo se i večeras družiti ovako. Nažalost, Matije Ljubeka više nema, ali zato ste vi tu. Zato postoji klub šampiona, da se prisjetimo vas, vaših uspeha i da posjetimo one starije generacije na ona sva lepa vremena i vaše velike uspehe, a ove mlade da naučimo kako ste vi to nekada radili. Jel se slažete? Apsolutno, zato sam tu. Da. Da kažemo da ste rođeni Zemunac. Jeste. I ono što vole Zemunci da kažu da ste vi jedan, odnosno da ste vi njihov najuspešniji sportista. Tu sam teo da kažem da ste izuzetno dobro pripremili uvod. Ne znam, dobro ste se baš pripremili i totalno ste sve prikupili, sve te rezultate i sve te nagrade. I sad sam teo da kažem i najbolji sportista Zemuna, ali opet ste, tako da svaka čast, jeste najbolji sportista. Za veslo ispred vas. Baš, najbolji sportista Zemuna svih vremena, imam i tu nagradu, imam i razno razne benefite u opštini, u tom svom gradu, u tom klubu, odakle sam ponikao i tako. To je i dan danas, pretpostavljam, nisu zaboravili vaše uspehe, odnosno nisu zaboravili. Ne, prepoznaju me dosta, pogotovo generacije neke slične mojoj, odnosno blizu me. Boja kose se i dužina nešto promenila u odnosu na... Skoro sam pričao da imam 20 kila više, a imam malo više kila, manje kose. Doduše, prošlo je dosta godina. Ja sam najbolji rezultati i ta najsjajnija, najdraža medalja. Pomenuli ste malo pre Los Angeles 84. godine. 84. 2014. koliko to je? Ako bi rekao da je tako, ako da je juče bilo, ili da? Da, kao da je juče bilo. Jedina još ovako neispunjena želja u Kajakaškom savezu Srbije, na čijem sam čelu, i to ste lepo najavili, je da čestitao sam prošle godine Tomićeviću i Zoriću, mojim najboljim i najuspešnijim kajakašima u kajaku dvosedu srebro. Neispunjena želja mi je da čestitam i olimpijsko zlato, da li devojkama, da li muškarcima. Imamo dobru ekipu, dobro se radi, dobro se ulaže. I kako da kažem, domaćinski trošimo novac, čak smo par puta i pohvaljeni od Ministarstva omladine i sporta, da su hteli i Kajakaški savez da uzmu za primer pravdanja budžetskih sredstava. Tako da smo s te strane skroz korektni i s obzirom da sam bio kajakaš, moji momci i devojke, mislim da imaju jedan dobar tretman i da god treba nekad da se vaga, da prevagne njihovu stranu, vrlo lako prevagne tamo da bi možda i trebalo i ne bi, da bi morali da ne bi i da nije možda nekad unapred planirano. Ajde onda nek ide kako oni hoće i kako oni žele, pa ćemo posle mi to nekako da peglamo. Ali eto, tu sam na tom mestu bivši kajakaš, što je za njih jako dobro. A eto, sam htela da vas pitam, koliko oni znaju o vašim uspesima? Da li vas nekad pitaju, da li razgovarate uopšte, da li ste imali priliku da im ispričate neko od vaših dogodovština, priče? Tu i tamo sam imao prilike, ali moram da kažem da nisu baš nešto pretarano zainteresovani. Međutim, ja i ne provodim mnogo vremena s njima. Sa njima vreme provode naši najbolji treneri i naš najbolji momentalno selektor, Bora Sivinkić iz Novog Sada, on je nasledio Miku Rodića koji je dugo bio selektor. I on s njima priča, Bora Sivinkić je također bio prvog sveta u kajaku četvercu, tako da mogu i njega dosta da nauče. Ja im ponekad, hoću jednu običnu prostu stvar im kažem, da onom delu trke, kako mi to znamo da kažemo, kad umiru, kad više ne mogu, kad misle da je gotovo,
Nek samo, ako mogu u tom trenutku, ne znam da li tada imaju vremena, pošto su trke dosta brze, zavisi da li je 200 metara, da li je 500 metara, da li je 1000 metara. Samo da pogledaju sportistu pored sebe i da pogledaju konkurenta i da znaju da je i njemu teško, da je i njemu dušu nosu i da tada probaju da daju još malo. To je neki ključ uspeha i u svakom slučaju od toga kako su trenirali. Mali savjeti velikih majstora, ali tako? Pa, kao ono u kuhinji. Znači, samo da znaju u tom trenutku kad oni umiru, da umire i on pored njih. E, onda treba dati, onda treba pritisnuti još malo i to je, tad se trke rešavaju. Znači, ako imaš dobar trening, ti si prvi, drugi, treći, medalje. Ono što me živo interesuje, otprilike ste nekih 70-ih godina počeli da se bavite ovim sportom. U to vreme, pretpostavljam da nije bio toliko popularan kao što su fudbal, košarka i drugi sportovi, pa me interesuje kako ste završili vi u Čamcu. Ja sam takođe probao nešto. Ja sam živao samo s majkom u Zemunu, pošto sam dete bio razvedenih roditelja. Živao sam s majkom i kad sam počeo da se bavim tako, ne znam, malo nešto u školi s onim tenisom, pa pošto sam išao u školu Lazar Savatić koja je na Zemunskom keju, imao sam i drugara koji je stanao blizu mene, a počeo da trenira kajak i kanu. I onda me je zainteresovao, igrom slučaja tada, pošto su to već 70 i neke pomenuli ste, u Zemunu je bila otvorena nova, skroz nova zemunska hala Pinki. Ne znam ko je to tad radio i ko je osmislio, svakom u častu, njemu je bila jedna izvanredna veslaona i teretana. To su bile sprave koje mi nikad nismo nigde videli i mnogi tada, da ne kažem Jugosloveni, nisu videli, bila je jedna od najmodernijih i hala, a i ta naša veslaona i teretana. I taj mi drugar pričao o tome i ajde da odem da pogledam. I onda me majka pustila, ajde, upisala me u kajak klub. Tad se zvao Kajak klub Ivo Lova Ribar iz Zemuna, tačno, svakam čast ponovo. Onda je sve to bilo u redu i ja sam bio redovno na tim treninzima dok nije trebalo da se izađe na Dunav. Onda je bio problem, onda je majka počela da kuka, da nemoj, kako ćeš, šta ćeš, to je velika reka, opasna je reka. Znao sam da plivam, ali dete, to je bilo, pa čak nisam više bio dete. Ja sam relativno i, možete reći, kasno počeo sa 13 i po 14 godina. I ne znam kako, preko tetke, preko sestre, preko ne, ubedili smo je, dala mi je dozvolu, otišao sam, upisao se i tako je to sve krenulo. Tako je to sve krenulo, jedva, ali uspešno. I onda, naravno, pokazao se taj talenat, želja, volja, nisu mi treninzi bili teški. Čak sam prvo počeo i svi počinjemo prvo da treniramo kajak, pošto je nešto malo stabilniji. Sedi se i imaš ono jednu lopaticu simetričnu. Jeste, lakše je malo, manje se, slabije se prevrće. Pa smo, onda su znali da nam stavljaju ove, mi smo to zvali plovci. Na jednoj daski s dva plovka, to se veže za kajak i onda su stabilniji mnogo. I kad jednog trenutka, znaju to treneri, kad shvate da možda možeš već i sam, oni dosta lagano vežu taj plovak. Dosta lagano ih vežu. I sad ti veslaš, ali ne vidiš što je za tebe. I odnaput ti shvatiš kad ti neko kaže, ej pa spali su ti plovci. I ti se u tom trenutku okreneš, pogledaš i prevrneš se. A dotle si veslao sasvim normalno. To je onaj neki taj efekat, ne znam kako bi ga nazvao. Kao recimo bicikl sa ona pomoći, pa kad skinete detetu. Sad ti detetu ne možeš možda skineš, on bi to vidio, ali tata drži. Sad u trenutku te tata pusti, ti ne vidiš da si otišao tate, ali tako da je bilo i tu. Ja sam dosta brzo ovladao tom tehnikom, stabilnošću i gotovo identično naučiti kao i bicikl. Nije to ne znam šta. I onda, posle izvesnog vremena na proleće, ajde da probam kanu, malo ima kanuista u klubu. Kanu je bio dosta nestabilniji, stavili su me u kanu, uopšte nisam ispao. Znači, iz kanua se ispada lakše nego iz kajaka, jer je nestabilniji, taj centar za ravnotežu je podignut, se kleči. Tako i onda i klečite. Jeste, nešto je to više, sve drugačije. I ja onda sam veslao, polako veslao, jedan put Dunav je, Čamac, krenuo ka sredini. Ja sad ne znam da okrenem taj kanu, to je sve bilo za mene prvo i onda sam morao da iskočim, pa sam ubacio veslo u čamac, pa sam ga okrenuo ka oboli, pa sam ga gurao, plivao za njim i vratio se. Eto tako, to su bili, ali sam bio jedan od retkih koji je ušao u kanu i nije se prevrnuo. Vjerojatno je to išlo ka tim nekim budućim, posle kasnije vremenima, da sam kasnije kad Zemunsko Lido, to je sastavni deo bio na neki način mog treninga, prolazio sam često i pored Lida, i vide me drugari, zovu me, ja onda svratim kod njih i oni probaju da me prevrnu iz vode. Ne mogu. Znači, toliko je treninga bilo, toliko kilometara. Po 5-6 hiljada kilometara smo mi veslali zajedno.
slagaću vas, 2000 tona tegova, to je samo pucalo. A kad su krenuli da dolaze ti prvi rezultati, odmah ili... Pa vidite, prvo moje takmičenje, ja možda mogu da kažem da je nekako to krenulo odmah dobro. Prvo moje takmičenje, to je bila neka pionirska liga 76. ili 5. s proleća. Pionir sam bio još uvek u Sremskoj Mitrovici. I prvo moje takmičenje u kanu, ajde, stavili su me u kanu, jer sam ja brzo ovladao i tehnikom i stabilnošću kanua. I ja sam pobedio. I eto, ajde da kažem, Ajde sad da se ispravim, rekao sam onda je to tako krenulo, ali posle je krenulo možda kao bolje, kao da idem onda već da idem ka nekim rezultatima. Moj trener je ušao do kolena u vodu, to je bio neki zvao se neki Čikarama. Kolenović Verenc je došao posle kad sam prešao u juniore, a ovo je bila pionirska škola koja je bila izmeštena gore na Širokoj stazi. Tu postoji danas jedan restoran Široka staza, pa tako tu je bio pored blizu i klub. E, tu smo bili mi pioniri, klinci, pionirska škola. E, posle sam od Rame Kulenovića prešao kod Ferenca Hampemera, 500-600 metara niže, da je to isti klub bio. Ali kažem, prvi rezultat za pionire pobedio sam. E, onda je krenulo baš strašno, dobro. A znate što mene živo interesuje? Kad klečite, vas ne boli koleno? Ma bolelo je, pogotovo iz početka. I pogotovo u to doba kada smo mi klečali na nekim... kao vrećama, onda se prodavao i prodaje se, mislim, i dan danas prašak u onim platnenim vrećicama. Pa smo mi to punili, faks, ne znam šta je bilo onda, tako da ne reklamiram. I onda se u to gurao isitnjeni stiropor. I onda smo mi to stavljali i to je pucalo, od toga je bolelo koleno. Kasnije, negde, to je bilo 76. godine, mislim da pri kraju 70. i tamo 80. u Moskvi sam se prvi put sreo sa nekim specijalnim materijalom. Kao stiropor je više bio neki sunđerasti. Navodno, to sam ranije slušao, ne znam da li je to tačno da je to služilo kao Rusima za neku izolaciju podmornica. To je bio neki ovako debel materijal, kocka, koja je bila i tvrda i, da ne kažem, i mekana. Ne mnogo tvrda, ne mnogo mekana. I tu klečku, mi smo zvali klečku, klečalo se na njoj. Jednom kad je napraviš, praktično ja sam sa tom jednom mojom klečkom završio posle i sportsku karijeru i tu što sam napravio za kanu jednoklek, jer sam ja trenirao paralelno i kanu jednoklek i kanu dvoklek s Matijom i te što smo imali u dvokleku i te, verovatno su danas još negde po klubu našem, tu mom, Matija je bio u Belišću u Hrvatskoj, tako da su to večne klečke, jako dobre. Kasnije malo manje bolelo, ali kad vi napravite jedan trening od 60 km od Šibenika pa do Slapova Krke, tu malo izađete da to koleno malo razgledate. Čekajte, rekli ste jedan trening. Jedan trening, da. 30 km u jednom smeru i 30 km nazad, mora da boli. Šta god je dole. Šta god je. Uz AMS osiguranje obezbedite. Osiguranje od autoodgovornosti. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Zemun je bliži od Rima. Lana Shop. Evropski standard u odevanju. Neka vas uče najbolji. Plesni studio Natalija i Ivica već 30 godina u ritmu. Uh,
Prvi internacionalni rezultati su došli 79. godine, juniorska, je li tako? Prvenstvo Evrope za juniore. U Tampereu, ako se... U Tampereu, u Finskoj. Je li tako? Apsolutno ste pravi. I kako je to bio odlazak? Je li tada prvi put odlaziti u inostranstvo? Mislim, kao... Pa, među prvim takmičenjima u inostranstvu, tu je možda, hajde sad da ne krivim puno tog mog trenera, Ferenca Hampamera, koga ste malo pre pomenuli, on iz najboljih namera, meni posle na prvenstvu sveta 78. ovde u Beogradu, kupio veslo od najboljeg tada, jednog od najboljih kanuista, Tomaš Vihman. Međutim, on je bio čovek koji je za glavu viši od mene, koji je onda bio daleko jači od mene. I on je meni kupio veslo njegovo. I ja sam dobio od Tomaša Vihmana veslo. I ja sam lupao s tim veslom samo tako, ne znajući da mi treba malo uža lopata, da mi treba malo kraće veslo. Ja sam s takvim veslom otišao na prvenstvo Evrope iduće godine. E, tu sam onda naučio šta mi sve treba i kako treba, ali sam s jednom greškom. Na 1000 metara sam trebao biti prvi, bio sam drugi, izgubio sam zbog tog veselja, bilo dugačko i nije mi baš odgovaralo za dugu stazu. Dok na kraćoj stazi od 500 metara, to je bilo na 1000 metara, bio sam drugi, na 500 metara sam također bio drugi, dva srebra sam doneo iz Tamperea, ali sam tu ispostavilo se najviše na, mogu da kažem, i tvrdorah. Tad je bio prvi Olaf Hojkroft, DDR, istočna Nemačka, istočni Nemci. Taj dečko je kasnije bio, ja mislim, sad slagaću vas, pet ili šest puta prvak sveta u kanu jednokleku na 500 metara. Tako da, ajde, on me na neki način, da ne kažem i opravdano, ili ti da kažem, opravdano pobedio, ali taj neki Mađar me nije trebao pobediti, nikad me više nije pobedio. Ali mi je tu uzeo zlato u Tamperu. Evo, možda ga i sad malo žalim, ali mislim medalju. Da. ali, ok, skroz je bilo dobro, ja sam se vratio sa dva srebra i krenuo, opet kažem, sve su to bili neki rezultati koji su se nadograđivali kasnije do ovih najsvetlijih. Isti te 79. godine na mediteranskim igrama, ali tako? Splitu. U Splitu. Prvi put, je li tako, sa Matijom Ljubkom? Prvi put, tačno, prvi put. Kako uopšte došlo do tog spoja? Se sećate? Ne sećam se. Ne sećam se. Matiji nije bilo svejedno da mu dolaze neki klinac i da mu lupka ovako na rame ili iza leđa. Ja sam definitivno ja dolazio njemu iza leđa na neki način i kasnije sam i veslao tako njemu iza leđa. Velike razlike bila, 7-8 godina, tako? Jeste. Matija je bio 53. Treće. Ja sam 61. Nemam razloga kriti godine. Znači, koliko to je 8 godina je bila razlika. I onda nije mu baš bilo svejedno. On je mislio sa tim rezultatima koje je imao da to nikad niko neće postići i na kraju i nije. Jer ja sam pravljeći posle te moje rezultate pravio rezultate i Matiji, što je logično. I on je i dan danas najuspešniji kanuista Jugoslavije tada svih vremena, njih smo imali boljeg. I moramo pomenuti i Milana Janića koji je s nama. Ne znamo da li je bio čuveniji on kao sportista, ali čuvenija je bila sigurno i njegova čerka Nataša Janić koja je veslajući za Mađarsku osvojila, ja ne znam koliko medalja. Ja ne znam koliko medalja, znam da ima 5-6 zlatnih na olimpijskim igrama, srebrnih na svetskim. Ja mislim da ima preko, možda malo manje od 20-19 na velikim takmičenjima. Vredi pomenuti to i u toj karijeri ranije i Milana Janića. Tako da, nekako, mislim da su, mogu da kažem, ljudi u Kajakaškom savezu uspeli da nas spoje. Nismo se ja i Matija nikad svađali, nikad jednom protiv drugoga nešto pričali, pogotovo ja klinac, ja imam da tu nešto puno pričam. Desilo se tada da su nas stavili u kanu dvoklek da bi na kraju tada Jugoslavija na mediteranskim igrama imala što više medalja. Međutim, jedno smo uzeli zlatnu medalju, u jednoj trci smo bili diskvalifikovani. Obe smo do duše pobedili. A što? Pa zato što su u Šibeniku, u tom zatonu gde su se održavala takmičenja u veslanju i u kajaku, u tom trenutku bili ogromni talasi. Aha. Ogromni talasi, more, to iako je to zaliv jedan. U jednoj trci smo iz naše staže prešli u drugu, pa smo se vratili na 1000 metara, ali smo pobedili, međutim, morali su da nas diskvalifikuju. U ovoj 500 metara posle nismo veslali lakše, jer smo bili dosta bolji od ovih ostalih. Pobedili smo, imali smo tu jednu zlatnu medalju. Ne znam šta je Matija tada uradio. Ja mislim da on vozio možda jednoklek, ja nisam.
Ali eto, vratili smo se i sa mediteranskih igara 79. Šibenika sa jednim zlatom i to je na kraju počela, upravo ste na početku ovo pitanje. Taj idealan spoj. I na stazi i van nje, vi ste posle toga postali i kumovi. Ali ono što me interesuje, hajde da se prisetimo malo, odnosno da li možete da se setite, da li vas je ovako ko stariji kolega malo, da kažem, maltretirao da vi nosite veste, da mislim, jel se sećate kakav je odnos bio ili toga nije bio? On je bio izuzetno korektan. Jedino gde me je maltretirao, to je bilo na vodi. Znači, na vodi je od mene, ma kakav limun, kakav ono kad kažu suva drenovina, znači na vodi je, pogotovo kad smo zajedno u čancu, u dvokleku. Znači, nekad mi se dešavalo, kad dolazi da me budi, da idemo na trening, gledam kako mogu nekako prst negde da zaglavim, da ne zaboli, da ne moram dinam da veslam. Ili, ne da Bože, da nešto lomim, onda je to veliki problem. Ali tako da mi se nešto desi, da ne mogu dinam vodu, jer su to bili izuzetno naporni trenizi. Mogu da kažem da od 10 treninga koje smo pravili u dvokleku, ja mislim da je posledno 6 ili 7 treninga mene bolio stomak. Znači, to je toliko išlo da je... Otprilike sam se osjećao kao na trci, da daješ maksimum. Znao je da sam mlađi, bilo je tu i psovki, i tiska, i materina ti tamo i vamo. To ko je bio u jajcu, recimo to je tamo, u Plivskoj jezero, tu smo gotovo imali sve završene pripreme, a i na drugim mestima. Međutim, išlo je dobro. Ja sam onda uvek volao da vozim jednoklek na treningu, i on jednoklek. Moram da priznam da sam već u to vreme kad smo počeli zajedno da veslamo bio dosta bolji od njega na 500 metara, pa čak možda i na 1000, ne dosta, bolji od njega. I svi ti treninzi u jednokleku su mi daleko lakše padali, znači kad sam ja sam u čamcu i kad je on. Ali on je to sve znao i onda je on mene forsirao dvojku, kad smo već zajedno na pripremama, ima logike. Kad ja odem u Zemun, on u Beliše, on vozi jednoklek, ja jednoklek, ali u ovim zajedničkim pripremama je dosta forsirao kanu dvoklek i... Ja sam pratio. Ono što vas je krasilo, to je u svakom slučaju bilo da ste vi bili onaj koji je bio na brzini, koji radi na brzini, koji je bio brži, je li tako? Ja sam pokretao. To ono što je falilo Matiji, to sam imao ja. Ono što je falilo meni, to je imao on. Znači, ja sam tako pokretao čamac da on, čovjek nije mogao prva dva, tri zavesla da se sastavi. Čak sam mu malo i smetao. Ali ja sam tada bio najče. Sada i moji momci su svi gotovo jači od mene. Oni sad piju te neke preparate, neka čuda. Naravno, sve uz dozvolu ADAS-a. Niko nije, ne daj Bože, dopingovan, ali su svi jaki. Ja sam onda se dičio sa podignutih, recimo, 160 kilo u benču. To sad dižu svi moji kajakaši. Ne znam, nisam smeo da pitam devojke koliko one dižu, ali gotovo svi. Sve možda, sad da se naljuti, Bata Zorić, koji je onako tanak, ali izdržljiv, dobar za 1000 metara, upravo za ono što oni, Tomićević, to oni rade. Ali skroz su sad neka druga vremena, neki drugi... Šta ste tada imali priliku, osim limunade, odnosno limunove? Cedevitu i slatkiše. Cedevitu sam ostavio, slatkiše nisam, dan danas. Tako da ova košulja, morao bi malo, sad lepo vreme dolazi, morao bi malo da smanjim slatkiše. Ne jedem puno, ali volim da popravim sve sa čokoladama. Tako i na pripremama. Kad mi se nekad možda neka... Dan danas, ne? Ne, jedino što imam i čamac čak, imam dva čamca u Kajakaškom savezu Srbije. Seo sam prošle godine dva put. Ali ste samo seli? Tri put, da, i to u kajak. Jer mi je lakše sad da vozim kajak nego kanu. I malo sam otišao do kraja jezera i nazad. Imamo problem, kad ja imam vremena, kad ja mogu, ne mogu da veslam na Adi, Ada je prevashodno Beogradsko kupalište. I možemo do 10 sati i posle 7. Ja na Adu dolazim u 10. I onda nisam obavezan da dolazim 8 ili 9 kao i moji sekretari i ljudi koji su zaposleni u Kajakaškom savezu Srbije. Tako da ja onda bi morao da ustajem pre 8. Ja i ustajem inače, ali onda opušteno polako, imam kuće, pa prošetam kera, pa tamo, pa vamo. Odem onda na Adu i onda ne mogu da idem na vodu. Pa me to malo, ali nije to nikakav problem. A kako su tada izgledali treninzi, odnosno da li su bili jutrnji ili ste imali isto dva treninga? Dva treninga, nekad sam imao čak i tri. Zavisi od vremena. Ja sam recimo išao u školu kad krene lepo vreme, ja ne znam sad kad se, i onda se škola završavala negde u junu, maju, junu. Ja sam onda išao ujutru na treningu u 6 sati, biciklom sam išao iz moje kuće, stana iz Zemuna, dole na Dunav. Onda sam veslao i posle iz treninga idem u školu.
posle škole idem, odmorim malo i opet na trening i uveče je trčanje. Trčanje je do ušenja. Aha, i trčali ste. Ste volili da trčite? Sve sam volao da radim. Sve sam volao da radim, sam da plivam. Ne znam zašto, to mi je najteže padalo, ali sam imao recimo treninge Zemunska hala Pinki, ponovo ću se vratiti na nju, bazen, lep bazen, onaj 25 metarski, mislim da je i gore je bila ona neka sala, dancing, klub je neki bio. I ja sam posle tegova išao uvijek da rasplivam 2 kilometra, kilometar i po dva, ne više. I ja dole plivam, a gore mladi ljudi gledaju ko je ono budala što sama pliva. Ali to sam bio, ja to sam želeo, voleo. Nisam bio nešto preterano za neke izlaske i tako. Nije vam smetalo? Ne, nisam čak bio ni za alkohol, nisam bio ni za kafu, cigare. Nažalost, sve to sada pomalo upražnjavam, ali nisam prvih jedno 30 godina svog života, nisam sada malo. Pogotovo što sam ja posle, kad sam prestao da se aktivno bavim kajakom, 90. godine otvorio jedan restoran u Zemunu koji se zvao Zlatno veslo. I onda tu... Čudna naziv. Da, baš čudno. Dugo sam razmišljao kako da se zove i tako. A znate što mi interesuje, kako su izgledale zimske pripreme, odnosno što ste zimi radili? Pa zimi smo išli, išli smo čak i da veslamo, međutim, ja sam negde pominjao da smo išli najdalje, ja slagaću sad Poreč, Šibenik, ali tu je već bilo ladno i tu nije moglo da se vesla. I naravno, nikakve Grčke, Turske i Amerika kao što sada idu srpski kajakaši. I to je dobro, ja to pozdravljam, ne zavidim, ekstra je. Odem čak nekad pa ih i obiđem, pa to malo i pogledam. U dobrim hotelima, sa dobrom ishranom, dobar transport čamaca, sve postoji. Mi sad imamo u Kajakaškom savezu Srbije 3 kombija. Imamo 3 prikolice, 4. Imamo čoveka koji je zadužen za sve to. To neko mora i da održava, i da radi, i da vozi. A kako je vaše vreme bilo? U moje vreme nama su recimo čamce u Finsku vozili Rumuni. Mi smo u Finskoj kao seniori kasnije, ja sam 79. kao junior, pričali smo o tim medaljama, ali sam i 83. kao senior sa Matijom osvojio titulu svetskog prvaka u Rumuniji. O tome ćemo tek da pričamo. Da. Tu smo veseli u pozemljenom rumunskom čamcu na čijoj palubi je bio Malter. Negde je stajao, ne znam nija gde, ali oni su to nama doneli. Znači, većinom su nam čamce vozili Rumuni, Bugari, pa i sad ne znam ko je eventualno još, ali sad su se neke stvari promenile. Recimo, mi sada Bugarima, s kojim imamo jako dobru saradnju, taj čovek koji je sada u Bugarskom kajakaškom savezu, on me često moli, pošto je sad daleko veća naša ekipa nego njihova, i mi sad Bugarima često vozimo čance na prvenstvo, takmičare ne, ali čance na prvenstvo Evrope, prvenstvo sveta. Oni dođu do nas, na to vreme našu prikolicu, mi to stavimo na naš Atakarnet i to sve ide uspešno i komšijski i ovako, skroz korektno, vraćamo im pomalo ono što su oni pomagali. Da li postoji razlika, a pretpostavljam da postoji razlika u materijalu kako su se nekada pravili čamci, odnosno... Ima velike razlike. Mi smo nekada veslali isključivo u čamcima koje su pravljene od drveta, od nekog specijalnog i lepog mahagonija. Izuzetni su bili. Ne znam kako su to uopšte ti ljudi to sastavljali. To se nijedan spoj ne vidi. To je nešto vrhunski napravljeno bilo. Ali su bili teški, pretpostavljam? Na vagi. Čamci se mere. Pre trke i posle trke. Posle trke ako si u konkurenciji za medalju. A pre trke svi mere ako dođu da osvoje medalju, ako je čamac lakši, kajak jednosed, ne sme biti lakši na vagi posle od 12 kila. Kanu jednoklek ne sme biti lakši od 16 kila. Sada se rade čamci od plastike, od nekih specijalnih vrsta plastike, kevlar, karbon, kombinacije nekakve. Najbolji proizvođači su Portugalci, Poljaci, ne znam, Litvanci. Ti čamci se, recimo kajak, mogu sada napraviti od 5-6 kila. To su čamci nekih za maratone, gde mogu da se ultralaki, ali obično ih prave tu oko 11 kila, 11,5 i onda oni se svi važu pre takmičenja. Znači, kažem, nekad su bili isključivo danski, sada ima 3-4 proizvođača. Što je dobro, dobro i za naše takmičare, oni po osvajanju medalja na prvenstvima Evrope i prvenstvima sveta ne retko dobijaju na poklon od proizvođača čamca nov čamac. Ja moram nešto da vas zamolim. Izvolite.
da vi ostanete i još pola sata da bismo imali priliku da prođemo kroz sve medalje koje ste osvojili. Već nam je prošlo večerašnje, odnosno vrijeme za večerašnje druženje. Jel se slažete? Slažem se. Ništa, vama samo preostaje da poželimo laku noć i da vam obećamo da ćemo za 7 dana ponovo biti ovdje na istom mjestu. Laku noć.